gospodine Aleksić, postoje neke utakmice ili postoji trenutak u životu kada je prilika se namire neki računi. Mislim da je ova nedeljna utakmica protiv Hajduk Veljka prilika za to. Prvo, kada su u pitanju Radnički Hajduk Veljko. Drugo, da vi nekima koji su drugačije mislili pokažete da ste trener koji ume da spremi dobru ekipu, ali da i neki od fudbalera koje čekamo da zaigraju i konačno zaigraju. Dakle, utakmica sa mnogo aduta, rekao bih, i razloga da je čekamo s nestrpljanjem. Jeste, s tim što bih dodao ja i onu poznatu stvar da je najteže dobiti utakmice koje su unapred dobijene, a ova jeste takva. Najteže u smislu ne zbog toga što smo mi na tom nekom nivou da ćemo da sumnjamo u sebe i u rezultat, međutim mora se i protiv takvog protivnika koji je realno sada slabiji od nas, da se uloži maksimum, da bismo konačno proradili i da jednom pobedom, ja mislim, onda opet budemo gore gde svi očekuju. Vi ste najavljivali ove nedelje da ćete možda nešto menjati, da li nešto prinudno, da li nešto svesno? I prinudno i svesno, mi već pokušavamo neke stvari, verovatno u malo drugačijem rasporedu igrača na terenu, nešto što se i dalje igra, što će možda neko reći zastarelo, ali kažem, i svesno i prinudno, neće igrati Filip Đorđević, neće igrati Nemanja Ivanov, imaju parne kartone iz prošle utakmice i hoćemo da za ona dva gostovanja imamo maksimalno spremne igrače. Naravno, gledat ćemo da i ovu utakmicu prođemo sa što manje kartona, da bismo bili u situaciji da na oba gostovanja imamo najjači tim i da biramo najjaču postavu za svaku utakmicu posebno. I računajući na to da treba igrati ofanzivno i da nas ofanziva i vodi u ono što hoćemo, gledat ćemo da tu na svakoj poziciji imamo vrlo ofanzivne igrače koji su ofanzivni kako po bokovima, tako i u prekidima, u skokovima, i pripremit ćemo se da to bude jedna sigurna pobeda. Naravno, moramo da budemo spremni i na to da to neće krenuti od prvog minuta, tako ne može se u prvih pet minuta uvek postići gol, mi ga naravno ne postižemo već neko vreme, ali mislim da je prava utakmica, vratio bih se na onaj početak, na ono što ste rekli, da je upravo utakmica po meri da nam vrati sve ono zbog čega smo patili do sada. Upravo to, fudbaleri iz prednje linije, da tako kažem, dužni su nam golova. U ovom momentu neki planovi su da ih imamo dosta, da sve to što je u ekipi, sve to što se u ekipi zove golgeter, bit će praktično u samom startu, neko u startu, neko od mlađih malo kasnije, ali treba očekivati i ponovo prvi nastup nekih mlađih igrača.